Dobrodošli, dobro jutro, dobar dan i dobro večer, ovo je još jedna epizoda vašeg domaćina Filmadžije. I sad sam nešto ozbiljniji, ne, nisam se šalio, ja verujem u Boga i svi vi koji verujete u Boga ste dobrodošli na sve moje kanale i u svaku moju epizodu. Ne, s onim se nisam šalio, bio sam ozbiljan, gledao sam ovaj film, međutim u zadnje vreme imam osjećaj da nešto želi da uđe u moj stan. Stvarno imam neki osjećaj i pošto znam da je sve moguće, pa čak i preko videa može neko da vas urekne, želeo sam da ovaj moj kanal i da posebno ovu epizodu osveštim, pustim Boga da uđe na moj kanal. Isus je dobrodošao i svi vi dobri ljudi, dobre volje i dobrog srca. Ne glupiram se, stvarno sam ozbiljan. Odgledao sam film Salem's Lot, sinoć. Čuo sam nekoga, da je to sad muško ili žensko, ne znam. Ali u svakom slučaju sam čuo nekog, samo sekunda. Možda sam malo više paranoičan, ali u zadnje vreme, mislim da u poslednjih, pa možda 4 meseca, ovo je prvi horror film da ja gledam. Nije me toliko uplašio taj horror film, nego, kao što sam i rekao, pre nego što ću gledam taj film, imam taj neki osjećaj i to baš kasno uveče, pošto noćima ne spavam, kao da nešto želi da ja gledam kroz prozor i da nešto uđe unutra. I baš za divno čudo, to se tako poklopilo, izađe mi ovaj film Salem's Lot. Salem's Lot je rađen po knjizi Stephen Kinga, jedan od mojih omiljenih pisaca. Obožavam njegove priče, mislim da ima jako dobru maštu i jako dobre priče, međutim nešto od toga kao da nije mašta, nešto od toga kao da jeste neko lično iskustvo ili barem prepričano iskustvo nekog drugoga, jel? Toliko je jak uticaj priče na čitaoca ili ti na nekoga ko gleda film. Salem's Lot izašao 2024. prerada stare priče i Stephen Kingove knjige. Možete da nađete ovaj film na Netflixu, preporučujem vam, koliko traje 1 sat i 40 nešto minuta, 45-47 minuta. Jako štivo, reč je o vampirima. Tu će vam vidi detalji u filmu koji su prikazani vezano za vampire, koji kao da su rečeni onako samo usput, su neverovatno jaki i neverovatno slični našem balkanskom folkloru, jer reč vampir dolazi iz srpskog jezika, jel? To treba da vam bude jasno. Interesantna stvar je što dosta toga kao da sam već negde video, kao da sam čuo već tu priču, kao da sam upoznat sa svim tim, iako prvi put gledam film i nisam do sada čuo za ovu priču. Od početka pa do neke sredine stepen straha se diže. Sredina pa do kraja strah i jednostavno neznanje šta će se desiti do kraja vas drži da gledate. Te oči vampira, to ponašanje. Pusti me unutra. Tačno se nekako poklapa sa onim što sam ja gledao i sa onim što sam osetio nekoliko dana, to jest nedelju dana pre nego što ću da gledam film. Ja ne znam šta vi mislite, ali ja verujem u paranormalno. Ja veoma verujem u paranormalno i verujem da postoje bića kao što su vukodlaci, vampiri i veštice. Veštice su mnogo puta dokazane da postoje i onda se ja mislim, ako one postoje, zašto ne bi i ova ostala 2 entiteta, jel tako? Film preporučujem, nema greške, vidi, 5 zvezdica od 5, ja sam jako uživao u filmu. Pojeo sam sve kokice u prvih 20 minuta. Čak sam snimio jedan kratak klip kako ću da gledam film, pa sad vidite jednostavno kakav sam bio pre filma i kakav sam sada. Znači, gledao sam film od 3 i nešto do 5 ujutru. Film je nemoguće dobar, ljudi. Sve preporuke. Dobra ekipa glumaca. Neću puno da otkiram jer želim da uživate u filmu. Salem's Lot, pazi, film je mogao da bude i strašniji, ali ova neka doza straha koju mi imamo u tom filmu i koja se prenosi na nas je i više nego dovoljna. Sasvim dovoljna, nije preterano, ali nam govori
da čak i oni prijatelji ili ljudi koje mi znamo godinama ne misle nam dobro. Nekako je kroz film pokazano da kada zlo uđe u ljude, posebno u decu, oni se vrlo lako, ljudska bića, mi se vrlo lako predamo zlu. Teže se predamo dobrome. Teže ćemo prihvatiti Isusa Hrista nego što ćemo onog drugog. Tako da preporučujem da odgledate ovaj film i imajte na umu Isusa Hrista, jer bez njega ništa dobro ne može da se desi. Šta da vam kažem, 5 zvezdica, film je prebrutalan, glume čak klinci, to je jedan klinac kojeg sam gledao u nekoliko filmova. Ja sam oduševljen jednostavno ovom adaptacijom knjige. Ne znam kakva je knjiga, nisam čitao, ali ovo što sam odgledao je jako, jako dobro urađeno. I verovatno ću gledati ovaj film ponovo, jer verujem da će imati isti efekat na mene kao i prvi put kada sam ga gledao. Znači, ja mislim da ovaj film prva 2 puta može da izazove stvarno dobar, prijatan taj efekat horora, jer polako nas uvodi u priču koja postaje sve gora i gora, i onda naravno dolazi kraj, nenadano, ono što će se desi u tim nekim trenucima filma, što će vas u nekom trenutku možda razočarati ili iznervirati, ali film je dobar ako pokreće bilo kakvu emociju u vama, a ovo pokreće dosta različitih dobrih i negativnih emocija. Samim tim preporučujem film jer je, kao što sam i rekao, neočekivan, misteriozan, veoma mističan i nekako mi vidimo vidimo te prve scene šta se desilo na početku filma, ali opet nije to cijela priča, nije razjašnjeno. Ko je to? Odakle je došao? Zašto je došao? Što ga oni zovu Barlov? Otkud to da ga zovu Barlov? Nekako mi je bilo malo zbunjujuće, mislim da fali neki deo filma, oni kao da su isekli nešto. Zašto se to biće, taj entitet zove Barlov? To meni nije, odakle, šta? Možda sam se ja izgubio negde u toku filma, ali ne verujem, bio sam koncentrisan jer me film mnogo zanimao. Nije ni bitno. U svakom slučaju, preporučujem film da ga odgledate, bacite mi like, bacite subscribe, da ste mi živi i zdravi, Bog vam dao sreće i zdravlja i vidimo se u sledećoj epizodi, ljudi moji.